Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Vi znate da ja uvek za vas nađem ekskluzivne vesti, a ova je jedna takva. Mnogo se pričalo o tome ko će doći u seriju Emaneta, za sada su potvrđene dve osobe. Osoba je broj 1 koja će da se predstavi u seriji. Emanet bit će glavna junjakinja, to jeste dobila je ulogu za stalno. I odmah se naravno nagađa da će ona biti nova Alijeva partnerka. U pitanju je osoba Ipek Arkan, o kojoj su mi i ranije obaveštavali da će biti u seriji Emanet. Ona zaista dosta postiče na Kiraz i zbog toga su fanovi odmah rekli da je ona nova Alijeva ljubav i da će tu biti apsolutno svega i svačega. Druga glumica koja bi trebala da se pojavi je Beren Demirkaja, ali ništa se još ne zna o njenoj ulozi kako bi trebala da bude. Za sada se samo zna da će doći dve ženske osobe u seriju Emanet. Jedna od njih je i vodeća uloga i bit će verovatno velika ljubav našeg dragog komesara, a za drugu osobu ćemo tek da saznamo. Bar sa sada znamo ime, a vidjet ćemo radnja koja će se odvija vezano za tu ulogu. Za sada se još uvek ne zna da li će Fatih biti stalni u seriji Emanet ili samo sporedna uloga.